mi smo već upozorili da je moguće naglo otapanje snega u ovom periodu, mada evo već nekoliko dana imamo temperaturu koja je više od 10 do 15 stepeni, tako da za sada nije bilo nikakvih problema. Znate što je dobro, aj sad ja kao stručnjak, postepeno se topi. Da. To je jako bitno. Da, jako se slažete, vi ste već u toj materiji. Jako je bitno što temperatura postepeno raste. Tako je. Da je naglo skočilo na nekih 18 do 20 stepeni, dakle negde od 0 ili 5 stepeni da ode na 20, imali bi velikih problema. Ovako mi smo bili spremni za taj eventualni skok temperature, ali s obzirom da nije došlo do toga, sada stvari dobro idu dobrim pravcem, otapanje snega je postepeno. I pritom nema drugih padavina, dakle nema kiše, što je jako bitno. Da ima kiše, već bi bio daleko dobro, veći problem. Dobro, ove nedelje će biti ovako, ajde sada da se ne bavimo time, ali kiša se očekuje iduće nedelje. Sinoć ste mi rekli, kad smo se čuli, da se sprema tender, da bi se krenulo da se kanali, potoci, sve pritoke rešavaju. Da, već imamo operativnim planom odbrane od poplava, su već usvojeni okvirni planovi za preventivno održavanje, tako da ćemo u narednom periodu da ispoštujemo proceduru oko javnih nabavki, da krenemo sa čišćenjem. To, dakle, očekujem da već u maju, junu, dakle, mi moramo da ispunimo još jedan uslov, to je onaj prirodni uslov, da se pojedina korita moraju da budu i suva. Tako je. Dobro, reci mi taj operativni plan, šta podrazumeva sve, koje delove, koje pritoke? Pa ove najbitnije delove koje inače moraju da se održavaju sukcesivno svake godine. Dakle, Bistrica uvek mora da bude održavana, barem jedan deo Bistrice ili drugi, svake godine naizmenično. Na redu ove godine je upravo ova deonica gde se sada nalazimo. Aha, dakle, deo Rasničke reke, ulivni deo Rasničke reke, možda par stotina metara, onda od ušća nadalje do agrostočara, dakle, do onog mosta kod Carlaha, to će biti jedna deonica koja mora da se očisti jer je tu bilo plavljenje i velikog nanosa mulja, peska i ostalih materija baš u ovom delu, i taj deo moramo da očistimo kako bi propusta moć bila veća i da budemo spremni za onaj naredni period kada opet eventualno može doći do padavine. Čitav Rogoz, dakle, mi onaj deo kod rasadnika gde je došlo do oštećenja onog kamenog dela korita, to mora da se sanira, kao i da se očisti taj deo korita ispod mosta. Dakle, to mora da bude čisto i vidjet ćemo u gornjem delu toka ispred ulaza u naselje kanal Rogoz treba očistiti nekih 650 metara. To je plan koji, okvirni plan koji treba da se sprovede. Eventualno moguće su neke promene, ali o tom potom.